Usled jučerašnjeg nevremena koje je zadesilo mnoge delove Srbije, jedna kuća u mestu Pružatovac kod Mladenovca izgorela je od udara groma. Na svu sreću nema povređenih osoba. Branka Lasković je na licu mesta i reći će nam da li je pričinjena velika materijalna šteta. Branka? Miloše, pričinjena je velika materijalna šteta zato što je gotovo ceo sprat gde se sada nalazimo i vidjet ćeš već u mom uključenju potpuno izgoreo. Sada se nalazimo i na terasi. Jedino što je sačuvano jeste donji deo kuće, ako možemo ikako u ovoj situaciji da kažemo da je to i dobro. Recite nam kako je to juče izgledalo. Vidimo kako je sada potpuno je sve uništeno. Pa bila je grmljavina i padala je kiša i to je negde verovatno oko 5, možda malo pre 17 časova udario grom. Sin je moj posle 20 minuta primetio dim, mi smo bili dole u prizemlju. Primetio je dim i došli smo ovde i imali smo sada, vidimo, pokušali smo nešto. Nismo mogli da uđemo od dima u kuću, pozvali smo vatrogasce i da oni nisu došli za 10 minuta, sve bi otišlo i prizem. Jel se zna, izvinite, gde je udario grome? Možete pretpostaviti šta se zapalilo? Prosto je neverovatno da je sve ovoliko izgorelo. Da li je ova jedinica klime, ili uglavnom je on, prozor je bio razbijen, jedno krilo malo, i vatra je bila ovde kod vrata. Mislim, tamo u onoj sobi, dnevno. Koliko je, da kažemo, ovaj požar bio? Rekli ste mi nešto 10 minuta. Pa 10 minuta, pošto smo mi primetili, ali trajalo je posle još sad dok su vatrogasci ugasili. Četvora vozila, tri vozila su bili odmah i posle jedno još noći, opet se pojavio bio u pola jedan u noći. Da li ste noćas uspeli da spavate? 20 minuta svega i to u pola četiri, do četiri i pet. Da, ono što je jedino dobro jeste da, da kažemo, nema povređenih, da ste na vreme primetili? Pa, mi smo, mislim, sin je primetio na vreme, ali i dobro je što smo, nismo bili tu. Pitanje je da smo tu sedeli, tu kad je uletela ta strelica od groma, da smo bili blizu, šta bi bilo sa nama? Jel su vam se javljale prijatelji, porodica da vam pomognu? Jel vam je potrebna materijalna pomoć? Pojavljaju se ljudi, ne mogu da kažem, pogotovo rođaci i prijatelji javljaju se sad od ovih nekih firmi, nešto, to nisam ja, ja sam amater čovjek, ne znam nikoga od tih, ali moguće da će se neko javiti, što znam, ne znam, ko vidi snimke ove i ovo. Da, nadamo se. Ali ovi moji prijatelji i drugari, rodbina, to svi. Svi su našli da vam pomognu. Kako vam je dole, da li možete da sada funkcionišete, pošto ovde ovo sad kamera ne može da prenese, ali ovde toliko je neprijetan miris? Pa dole je malo, manji je miris. Ali šta, ne mogu da funkcionišem kada imam struje. Svi su uređaji izgoreli. Zamrzivač, dva frižidera, sve, televizori, sve, nema ništa. Ništa nema. Šporet, mikrotalasna, valjak za peglanje, ma sve, velim, pumpa za vodu, sve što je bilo pod naponom, to je izgorelo. Ja vas više neću zadržavati, znam da sada imate i mnogo posla. Hvala vam na izdvojenom vremenu. Ja samo mogu eto da dodam za kraj da se nadam da će se javiti možda i neke firme, kako i pojedinci, i da pomognu da se ova kuća sanira, jer smo videli kroz moje uključenje da je zaista pričinjena velika materijalna šteta.